Pozdrav svima, dobrodošli u MyFitFall podcast, mjesto gdje dijelimo vredna saznanja i iskustva iz oblasti fitnessa, rekreacije, kondicije, zdravog načina života i ishrane. Ja sam Aleksandar Stanković i ja ću biti vaš domaćin, inače sam suosnivač MyFitFall platforme i MyFitFall podcasta. Na samom početku želim da se zahvalim generalnom sponzoru MyFitFall podcasta, to je MagnaFit Fitness Club iz Beograda, kao i prijateljima MyFitFall podcasta, a to su Naučno-tehnološki park Beograd, Impact Hub Beograd, Koloseum Sport Tech Srbija i Savez za rekreaciju i fitness Srbije. U ovoj epizodi naši prijatelji su Invenius Fitness Training Center i Fitness i CrossFit Klub Triumph i pored njih unlimited.rs, kao što možete i da vidite, a to je kompanija koja se bavi web hostingom, registracijom domena, VPS hostingom i SSL certifikatima za web sajtove. Ova epizoda biće posvećena relaciji u treningu između očuvanja mišićne mase i treniranju zapravo i takmičenju u sportovima po tipu izdržljivosti. A moj uvaženi gost, zapravo i primjer iz prakse i kolega koji i teoriju praksu vrlo dobro poznaje iz ove oblasti, to je Đorđe Mijailović. Pre svega moram da naglasim da je to naš kolega Difovac sa fakulteta i sporta, naravno, sa fakulteta za sport i fizičko vaspitanje univerziteta u Beogradu i kolega u struci trener. Više od 6 godina se baviš trenerskim poslom. Pored toga si poznat vrlo kao Under Armour ambasador i na društvenim mrežama kao zapravo jedan od svetlih primjera, što kaže, trenera sa domaće scene. Kažem, zaista mi je drago što si ovdje sa nama, zato što ono što je tako kao treneri poznajemo negdje u teoriji, što propagiramo, ti u praksi vrlo uspješno si pokazao, naročito u posljednjem periodu. O tome ćeš nam naravno mnogo više i ti sam pričati, a uz, ovako da kažem, jedan zavidnu, što kaže, figuru i mišićnu masu koju si uspio da održiš, nekoliko teških takmičenja si imao i to za redom i u sportovima izdržljivosti. Zamolit ću te za sam početak, a to sam siguran da interesuje mnoge naše gledalce i slušalce, reći ćeš mi svoje parametre, visina, težina, masa, procenti, odmah da znaju ljudi o kome se radi. Pa hvala ti, dobro došao. Hvala Sale na pozivu i na lepoj najavi. Što se tiče tih parametra što si sada naveo, 189, sad variram između 90 i 95 kg, zavisi od pripreme i od drugih stvari. Procenat masti isto, nekih 6 do 9, nikad preko, nikad ispod toga. Eto, to je neka osnova moja, kažem, strukturna. Hvala, siguran sam da mnogi i na Instagramu najviše već te i prepoznaju to, pa prosto da objasnimo šta se nalazi prosto u takvoj jednoj mašini. Da. Kaži mi, pored toga, naravno sve nas zanima da nam malo bliže objasniš, dakle, generalno koliko si u, da kažem, sportu, odnosno u treningu, kako generalno treniraš, spavaš, jedeš, koje su ti navike, kako uklapaš sa poslom? Ne znam, u sportu sam kako sam prohodao, jako neko rano detinjstvo gdje sam probao sve i svašta od sportova i nikada mi nije držalo mjesto u tom smislu da sam išao od sporta kako individualnih, tako i kolektivnih. I onda je to vremenom to dolazi da sam fudbal trenirao nekih 8 godina, paralelno odbojku i onda u tom određenom trenutku dolazi povreda gdje sam prednje ukrštene ligamente pa pokidao, kažem. I tu je stala ta moja profesionalna karijera i taj to neko uzdizanje u tom smislu. I opredelio se na studije, upisao fakultet u Beogradu, fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. I od tog trenutka sam krenuo kickbox da treniram. To je bio neki period možda od 3 godine. Onda u jednom trenutku krećem da radim paralelno i boks i onda samo se usmeravam ka boksu. I to je tako krenulo da sam paralelno isto, znamo mi kakav je div kao fakultet, jako naporan i fizički. I prvi put da sam ozbiljnije krenuo da radim teretanu, to je možda neka 20 godina. Do tada je sve nešto bilo neki body weight, osnova gdje sam je gradio kroz
kroz šipke, što bi mi to rekli. Jeste calisthenics. Calisthenics, da. I to je tako išlo. Ja sam to jako voleo, jako mi se to se sviđalo. Nikada nisam imao motiv neki sad fizički, da kažem. Nikada me nije motivisalo, trenirat ću da bi izgledao ovako ili trenirat ću da bi se spremio sad za to let. Ni to prosto nisam imao taj motiv. Nego mi je sve to bilo jako, jako zanimljivo i voleo sam taj moment. Ono. Kad osjetiš da vidiš snaga raste, kilaža raste i dolazi naravno u sve to i taj neki fizički izgled. O hrani nisam mnogo znao u tom nekom početnom periodu, ali ono, kad vratim sada film, kad razmislim, uvek sam je jeo dobro. Te neke stvari koje su onako masnije i zad nikad mi to nije ni prijalo. Znaš. I onda eto, to je sve nekako se lepo uklopilo i tako sam eto, kako gradio sebe, tako gradio svoje znanje, svoje telo i sve je to došlo u ja mislim, jedan lep sadržaj koji je eto. Sam ga preneo sada vremenom kroz neke druge sportove, kroz posao gdje sam dodatno na fakultetu izučavao, učio i onda ti se sve to onako lepo nekako sklapa. Puzzle jedan onako skroz kakav treba da bude, mislim. Da. Sjajno, upravo to, teo sam da se nadovežem, naročito već koliko ti, znači preko 20.000 pratilaca, i mnogi od nas možemo da se uverimo zaista na tvom Instagram profilu da što se tiče zaista estetike, ali i performansi, ja te pratim, radiš tamo mnogo neke lepe i zahtevne vežbe, to je sjajno što se tiče izgleda i performansi i mnogi bi rekli negde da ti treniraš samo ili prevashodno po tipu snage. Ono što je danas glavna dilema ljudi, neću da trčim, neću da radim kardio, izgubit ću mišićnu masu ili ako ovo radiš ne može ono, a ja onda često kažem, imam prijatelje, kolege, veslače, imamo džudiste, kanuiste, znači mnoge ljude koji su i po tipu neke izdržljivosti, ne samo eksplozivne neke snažne aktivnosti, koji su prilično krupni, što kaže muskulozni, a imaju veliku izdržljivost. Znači ti si jedan od takvih ljudi i to si se u posljednje vreme prilično dokazao u sportovima izdržljivosti. Pa molim te, ako možeš samo da mi rezimiraš malo u posljednjih godinu dana, kako se tvoj trening kretao, znači u praksi, koliko puta dnevno treniraš, kako si pratio ishranu, kako si kada si se fokusirao više na trening snage, kako je to bilo kada si se na ove discipline, konkretno ja ću sad da podsjetim samo, znači ti si za samo dve nedelje uradio olimpijski triatlon, ti ćeš nam objasniti bliže šta je to i kakve su pripreme za to, i samo 7 dana kasnije si istrčao polumaraton, a održao si mišićnu masu i što kaže sve performanse. Pa da. Manjkalo je meni ta fizička izdržljivost jer na njoj nikada nisam i radio. Znaš. Ali te neke limite, bar za svoj pojam, sam dostigao što se tiče te fizičke snage. Znaš. Ako gledamo taj neki maksimalni, ne znam, RPM benča ili mrtvog ili čučnja, to sam nekako jurio i to je ono da sam došao ono gde sam želeo. To je... Dokle si došao? Pa... Želim da čujem, sigurno sam da mnogi žele da čuju. Kaži slabo, nemoj da se stidiš što kažeš. Bench sam podigao 160 kg, sam imao, da kažem, čisto keca. Mrtvo je bilo negde oko 220 i, to jest, pardon, čučanje je bio oko 220, a mrtvo je bilo negde oko 240, ja mislim. Gde sam osjetio mrtvo da mogu još, ali nekako telo nije davalo taj pozitivni sin. Glava da, ali telo ne. Ali, kao što sam malo pre napomenuo, da falilo je toga, nije me zanimalo niti trčanje, niti, i onda sam osjetio da postoji tu praznina koju moram da dopunim, ako planiram stvarno da budem kompletan atleta, kao što si rekao. I krenuo sam aktivnije da trčim pre neke 2,5 godine, gde mi se probudilo to, eto, ka trčanju, ono, i bilo mi zanimljivo i sviđa mi se taj opseg napredovanja u svemu tome. I to je tako malo po malo išlo, da sam istrčao, ne znam, prvo 10 km, 15, pa onda je prvi polumaraton. I to ono meni za neverovatno vreme, za sat 42 u tom trenutku sa 94 kg i pripreme od možda 3 meseca. To je i dosta ljudi koji su više u trčanju, su ono stvarno me jako, jako smo lepo recenzije imao sa njihove strane. I onda je sve to tako išlo, okej, trčanje, ajde. Išlo kako treba. Onda mi se to skroz spontano otvori taj interesovao me i taj triatlon. A
volim isto jako, jako bajk. I neverovatno je sve to jako spontano krenulo, znaš. Klimanje mi tu najmanje manjka, ali ajde, upustio se, želeo sam da probam, da vidim dokle mogu. I krenuo ceo program, ono, da sam se posavetao s ljudima koji imaju dosta više iskustva u tome, ja ga nemam uopšte. I onda sam on išao po nekom planu i stvarno, aj kažem, ono, žargonski odlepio za time. I što se tiče sad tog, bilo je to veliki šok za organizam, znaš, da sa tako nečega gde su meni treninzi, ne znam, bili od tipa 45 do sati 15 intenzivni sa tegovima i onda dođeš na obim od tipa, ne znam, 2,5 sata ili sat i po vremena ujutru pa sat uveče, znaš, sve to je jako veliki šok, a mi se sviđalo, jako. I to se tako otvorilo i odradio sam taj prvi olimpijski sada triatlon na Srebrnom jezeru za 2 sata i 44 minuta, 45. Što, to im neki cilj bio, ali sam imao to, te neke početne faze, onda moraš da preležiš, jer ne znaš. Nisam modelo probao ni jednom pre zaplivanje, pre same trke, gde mi je neopran dosta vode ušlo, pa se to otvorilo i tu sam izgubio 7-8 minuta. To se meni otvorilo, radio sam štafetu, isto mi se desilo, da, tako da te potpuno razumijem. Da, tako, da. I sve je tu redu, sve je to normalno. Onda sam u tranziciji izgubio isto neko vreme, što onda vidim ljudi pored mene kako to rade. Kaži mi samo, izvini, rekao si ukupno vreme, kada razložiš to na plivanje, bicikl i trčanje, po segmentima, kako je to išlo? Pa zanimljivo što sam svaki trening plivanja nisam tu distancu isplivao preko 35 minuta. Na samoj trci sam 43, baš zbog tog peha koji sam imao. Bicikl sam vozio sat i 10, što je idealno, što sam držao tipa 30, ja mislim 6, nešto prosečnu brzinu. Kilometar na čas. Da, da, to i to mi najbolji ono rezultat ostvaren. Odlično. Sa biciklom. I nakon svega toga sam istrčao 46 minuta, 47 slagaću. Sa koliko kilograma? Pa izgubio sam tokom trke dosta, ali to jest startovao sam možda sa 94. Ja sam odradio fazu punjenja dobru noć pre, ujutru, i onda sam onako hidratni ušao jako u sve to. E, odlično si uveo upravo ono što sam želeo da te pitam. Od samog početka, dakle, pratim te ovo što si rekao, polumaraton koji si istrčao, da si se svega 2,5 ili 3 meseca pripremao za to. Tako je. Reći ćeš mi samo malo kakva je bila ta prva ono tranzicija, taj šok zapravo za organizam sa treninga snage na pripreme za tu dužinsku, što kaže, aktivnost. I s aspekta ishrane i s aspekta treninga, a onda, molim te, se nadoveži ovaj deo već koji je još mnogo veći obim, a to je sve to plivanje, bicikl i trčanje i trening snage. Da li si radio trening snage u tim periodima kada si radio za olimpijski triatlon? Kako si kombinovao to? Koji su ti negde prioriteti bili u ishrani? Umoriš se, si išao na masaže, si radio neki aktivni oporavak. Ja te poznajem, da. Znam da prilično i radiš, ovako si angažovan kao trener. Pa sve to kako si uklopio, pa eto i za taj polumaraton i za olimpijski triatlon, a opet ponavljam, znači ono što mi je fascinantno, ti si to u 7 dana. Koja je trka bila prva, a koja je bila druga? Prvo bio triatlon u nedelju i onda 7 dana nakon toga je bio Beogradski maraton, koji mi je došao kao dobar dan ono, nakon ovog. Sjajno. Nisam ga osetio bukvalno. Čak sam i uživao ono, svaki minut istrčan, tip sat i 50 minuta, nije, sad 49 tačnije. Ali sam baš uživ, nisam jurio vreme. To je 11,3, ja mislim, 11,4, prilike da, pace. Da. Sjajno, sjajno. Da, ali i sada, eto, ajde se vratim na tvoje pitanje. Pa jako je bilo nezgodno, prvo što vlakna nisu navikla, telo nije naviklo da uđe u tako neki cikličan proces sada, znaš, koji traje. Ali vidio sam koliko sam zelen, da kažem, u tome i onda me to jako motivisalo da ne odustanem i da guram, da prosto sve se nauči, samo je stvar volje. A volje i motiv mi nikad nisu manjkali ni dan danas, šta god radio. Tako da sam video nešto što, kao da sam nešto novo krenuo da učim. To je novi sport za mene potpuno. Plivao sam jednom, dva put godišnje na moru i to je bilo to. Mi tehnika plivanja isto i sad nešto savršena, ali sam shvatio koliko ne znam. Isto tako i bicikl, sve to na totalno nekom drugom nivou kad uđeš u sve to.
trčanje isto tako, sve je to onda posebno, jer onda moraš da tediš noge na određeni način, na bajku, jer posle toga te čeka trčanje. Ne smeš da se daš, koliko god te to vuče i pržite, da ti ideš tu na 100%, a znaš da te posle čeka trčanje posle svega toga. I onda tako moraš lepo da raspoliriš energiju u svemu tome, da je to i onako i kalkulacija ozbiljna. A najteži moment je meni bio kad sam tog iz horizontalnog položaja plivanja, odeš gore na bajs i to je šok za mene, ja sam mislio ću se preturim u par navrata. Isto bilo je, ne mogu kažem da mi nije prolazio ko zlao, rekao, šta meni treba, ovo iz kog razloga i zašto ja sad nestanem i kažem, ok, probao sam, ne ide. Ali kakvi, nije to nikad bila opcija. Ali prođe, bila je borba, znaš, par navrata da... Ne znam kako ti objasnim taj moment, ali mene, ja volim to, znaš, volim tu borbu, volim da se borim sa samim sobom. Da li može čovjek da izdrži tako nešto i da uspe da završi ciklus pripreme treninga i samu trku, što kaže običan čovjek? Znači, koji je to ključni moment, pričaš o toj volji, to, šta je to, neka unutrašnja motivacija, ta borba sa sobom ili nešto spolja, ili što kaže neću, zezat će me drugari, da nisam uspeo na kraju. Ja mislim da svako može sve to, baš to. Stvari volji, naravno, zavisi u kakvom je čovjek trenutnom fizičkom stanju. Ali sve može. Ne postoji stvar koju čovjek kao biće ne može da uradi. Tako i to. Sve je stvar volje, dobro organizacije, naravno, mora se savjetovati sa ljudima koji su usko specijalizovani za to. Upravo to, koliko god da poznaješ materiju, da znaš kad ulaziš specifično, tako juriš rezultat, savjet je uvijek dobro došao neko koji je u toj oblasti iskusniji i prosto može da ti prenese šta je ono što je važno, što je bolje da uradiš ili ne. Pričamo o te tri olimpijske discipline. Jeste, slažem se, to je nešto što je možda širi pojam naše struke. Ali meni je to isto bilo kao sam otišao u mehaničarsku radnju. Nema razlike, znači ništa nisam znao. Da, da. Nikako, kojim tempom prići, na koji način, kako držati intenzitet, koje su zone određene pogodne za taj neki duži interval, sve to jako. Kako raditi intervalne treninge, kako obimne, sve to ozbiljno. Ali dodatno me navelo da iščitavam i da čitam i da se edukujem još u tom smeru. Tako i zašto si ne samo iz prakse sa jednim iskustvom i što kaže osjećajem kroz telo, jest, šta možeš i ne, nego prosto i teorijski i ono što kažem, znači vidim da si prilično se posvetio poslednje vreme tome, a ono što je jako važno, održavaš tu mišićnu masu, kaži mi sad što se tiče ishrane, suplementacije, kako si to uspeo da održiš? Ti si rekao 93 kile, 94, koliko si počeo trku? 94 i završio sam sa 91. Dobro, to je negde prirodan proces kad kreneš i završiš, ali ti si krenuo sa 94 kg. U sve te pripreme obimne koje si prošao za triatlon, posle toga si trčao maraton, čovjek bi očekivao da sad imaš 75 kg. Malo karikiram, ali znači kako si uklopio ishranu, odmor i tu tranziciju treninga sa treninga snage? Da li si radio treninge snage tokom tih priprema za olimpijski triatlon? Ili si potpuno isključio trening snage? Da li si koliko držao neki balans proteina? Ja recimo te poznajem, znam da redovno postiš, prilično si, što kaže, privržen tome i disciplinovan. U suštini negde tvoja životna filozofija i ono neko što kaže light motiv, ali kako si sve to uklopio? Znači u ove treninge i u tranziciju. Sad radim snagu, održavam to toniziranje, tu mišićnu masu, a onda ovde prelazim na sport izdržljivosti. Opet stvar organizacije, volje, motiva, uvek ću se nekako vratiti na to. Radio sam snagu, da, ne tim obimom, ali ono, do 30 minuta sam aktivno odradio ceo kružne treninge sam radio u tom periodu. 10 dana pre trku sam skroz izbacio tegove. Što se tiče ishrane, da, mora stvarno da bude onako ozbiljna jedna disciplina i ako planirate zadržite određen nivo i mišićne mase, a masi da ne idu gore, mora to da bude sve jako precizno. Jer dosta ljudi je meni reklo, da sad, krenuo si olimpijski triatlon, kilaža ide dole, osušit ćeš se, ja rekao, neću. Kažem, sve, nauka je prosto, sve jasno, tu nema tu mnogo, da se uprostimo jednostavno. Ono. Zna se šta se koliko čega unosi, u kom periodu, ja sam tu stvarno, eto, što se tiče hrane, ajde, mogu da kažem da ima malo obimnije znanje. I onda mi nije to bilo problem. Naravno, kada je post, to je dosta drugačije, jer nemam toliko tih nekih, jer dosta jedem jaja. Mislim, meni su jaja ono osnovni izvor
Isto, najveća iskoristivost proteina, da. Kažu lepo bareno jaje, odnosno belance 90%, nema šta. A od ukusa sam se odavno prostio, nemam problem sa time, da mi je hrana ono, ukusna, volim, ne mogu kažem da, ali nije mi, veći mi benefit da se držim ovog svoga, jer dosta nekih stvari dodatnih imam, pogodnih po to. Prećemo od energije prvenstveno, od dobrog sna, sve to utiče. Tako da jeste, što se tiče hrane, stvarno sam to dobro iskalkulisao, očigledno sve, da nisam izgubio mišićnu masu, a da sam performanse podigao i to ozbiljno. Da, kaži mi neki odnos. I nije uticalo, izvim što prekidem još jednom, nije uticalo niti na zglobove, što je jako bitno i očekivao sam da će mi zglobovi malo trpeti tu više, ali ne, ništa. Eto, to je... Kaži mi sad, dotakli smo se ovih proteina iz jaja generalno i barenih jaja i ono što je generalno ljudi znamo opšto je poznato i na nas muškarce žene često vole i da zezaju dokle više to i samo neke kajgane, omleti, barena jaja i tako dalje. Šta je to i tokom posta? Čime menjaš proteine životinskog porekla, a s druge strane s obzirom da je ovo, kako si sam rekao, energetski, energija ti treba, dakle sa proteina prelazimo više na neke ugljene hidrate, sad u određenim periodima verovatno i malo masniju hranu, ali ono što je za nekoga ko je zaista očuvao mišićnu masu, ko je zaista razbio predrasude o tome ili trčiš, bit ćeš mršav, da kažem, ili ideš u teretanu, dižeš tegove i bit ćeš opet žargonski da kažem nagruvan, ne mora ni jedno ni drugo, može da postoji balans, možeš se baviti jednim i drugim, taj način. Znači kako si tu prelazio neki odnos, znači ako ne konkretno, znači uopšteno koliko si proteina jeo kada si radio snagu, koliko ugljenih hidrata kada si prešao na ovo, da li si ubacivo neke masti, da li si neku suplementaciju koristio, kafu, da li si pio neke sagorevače, sad ne znam šta god jesi ili nisi. Ako možeš malo da mi kažeš više, da mi otkriješ tajnu, možda i ja imam ovaj. Naravno, ja postim se totalno drugih razloga, verskih prvenstveno, ali ja mislim taj obrt hrane u godini, ta 4 posta, kada postim to je pa 4,5 meseca otprilike godišnje, mi tako poželjno reaguje na telo, jer skroz promeni način ishrane. I onda kada se vratim na svoj način ishrane, to doživim taj neki hormonski šok, ja mislim, sa unosom jačih proteina. Odnos, uglavnom, meni jeste osnovni izvor hidrati, na hidratima funkcionišem. Ja ove određene obime i ne bih ovo mogao da radim bez nekih, aj kažem, limitiranih unosa hidrata u telo. Jako nemoguće, prosto. E sada, gramažu po kilogramu, ja to, pa otprilike, ajde da kažem, možda bude neki gram i po. A to hidrata ide do 3. Gram i po pričaš proteina, je li? Da. Dakle. Tako je. Mast imam sad te neke momente kad ih konkretno unosim, kada su najpoželjniji za telo. Ili sad omegu, ovdje od suplemenata, ono što volim uveč i to pijem je mnogo, pa 6 tableta pred spavanje. Piješ prema svom osjećaju ili što? To je nešto što sam eto tako, da, mogu kažem svoj osjećaj. Da. Tu se onako pojača malo jače. Zmaj isto koristim, to je magnezijum, cink. I B6 od suplemenata, kada nije post. Protein mi dosta služi u smislu, eto, kada da malo, ajde, da ne mogu da imam čiste osene s vodom, mislim mogu, ali ako mogu stavim protein koji neće uticati na to, stavim čisto da bi mi ukus bio još možda malo zanimljiviji. Znači jedeš, što kažu, healthy fitness, obroke, musli i ovaj, što si rekao, ovsene pohuljice, tako redovno. Pa jedem, da, mislim to mi je dobar izvor i spori hidrati koji mi onako daju mi taj moment da se osjećam laganije, ne pada mi teško. Mislim imam isto faze kada vidim da je došlo do kraja i onda ne znam. Danas sam imao situaciju da sam pojao 300 grama medenog srca. 300 grama? Medenog srca, tačno. Medenog srca, svaka čast. I to osetim da već nema više sad mogućnosti ničega, niti zdravog, niti kalkulacije, ok, neću pojesti to, poješću, ne znam. 300 grama, 400 grama hidrata, to jest ovsenih i dovešću taj neki unos kalorijski, ne, baš mi treba nešto brzo, onako jako, i tako da medeno srce me spasilo. Moram što se kaže da te opravdam, koliko ti treninga nedeljno uradiš, svojih? Pa sada sam lagani, sada radim tipa možda između 6 i 8, ajde. Sada zato što, eto, imam naravno, ja imam neko još takmičenje do kraja godine
u razmatranju, a sve stvar zbog cijele ove situacije, jer da se opredelim za tako nešto gde moram sve da menjam iz korena, to jest pristup životu, a da li će se održati ili neće zbog cijele situacije kakva jeste u svetu, ne znam. I onda mi je sada da li sačekam da se možda malo stabilizuje, sigurno mi motiv i motivacija neće pasti. I onda da znam da je to tad i da nema promene, ja mislim da bi me iskreno u tom trenutku ubilo. Znam koliko bi se dao, koliko bi se posvetio, a da se ne desiš. I neko da mi kaže, ipak majstore, nema. I onda, znaš, mislim što je najgore, ja bih odradio ovde sam sa sobom. Ma moji stvoratili vitamina, Adi, da, malo majs, malo plivanje, nije bilo. Bukvalno bi Adi vozio čisto da godine i da im da mogu. Ali drugačije to, nema tog meni takmičarskog momenta. Jasno, ma naravno. Ima neka borba sa samim sobom zbog kojeg sam se opredelio za sve ovo. Da im dokle su ti neki moji limiti, dokle ja mogu da idem i na koji način. Jasno, ja meni još kroz glavu da te opravdam za ova medena srca, odnosno šta mi je važno, ljudi često kad gledaju pa se poistovete sa trenerom, sa nekim role modelom, jel tako kaže sad, Đole to radi, ja to mogu. Đole radi, kao što si rekao, smanjio si obim treninga 6 do 8 nedeljno, ako sam dobro razumio. Imaš, sada trenutno, da. Imaš mnogo veliki obim trčanja, mnogo možeš s treninga snage da uradiš i radiš, baviš se trenerskim poslom, dakle ne sediš u kancelariji, tvoja potrošnja i tvoj organizam kao sistem, ta medena srca samelju bez problema. Znači neko ko je ušao u proces da želi da za neki period bude približno kao ti, to sebi ne može da dozvoli. Ili ko generalno nema prilično posvećen i sportski život kao što ga ti imaš, ne može. Tako da u tom smislu ja samo želim što kaže u svakom trenutku šaljem u neku poruku i onda ljudi, aha, evo, trener je, vidiš kako on može. Ne može. Kad budeš trenirao i godinama unazad imao rezultate kao Đole, onda ćeš moći i ti muško ili žensko kogod daja, do tada moraš da si disciplinovan ili disciplinovana. Još jedna stvar koja me zanima, koji su ti trenutni planovi, odnosno za budućnost, rekao si ovo što će možda biti neće, u ovoj nekoj fazi, da kažem, tranzicije ili neopredeljenosti, kako se kreću tvoji treninzi? Koliko si posvetiš vremena treninzima izdržljivosti i koliko vremena posvetiš treningu snage? Da li radiš ujutru jedan, po pravilu uveče drugi, ili bukvalno stalno pratiš samo svoje telo? Kako to kod tebe se dešava? Trenutno imam prilike nedeljno, prilike 3 sata trčanja. Bicikl tu uklopim 2 sata. Trčanje mi je favorit, trčanje najviše volim. Bicikl isto tako, ali zavisi od vremena. Jako je bilo teško ono, prethodno vreme za biciklu, jer me bicikl dosta veže za prirodu, a jako sam vezan za prirodu i onda stvarno ti taj moment daje, bajk. I to je nešto što ne može. Teško je ko ne vozi da mu ja sad tu objasnim, kao i isto ljudi koji voze motore. To je poseban moment. Ali plivam jako slabo, malo. I to tu obim definitivno moram da pojačam. Ali ne možeš sve, znaš, da držiš konstantno nivo, ne možeš. Dok ne vidim sada koji mi sledeći plan za trku, čim onda ja znam da je to tad, ja se totalno onako bukvalno preusmerim ka tome i ništa me drugo i ne zanima. Znam kako, dan mi tada kreće jako rano. Meni je sada ovaj pripremi dan kretao u 6 ujutru. Nekad, od pola 6 ustanem, 6 i 15 sam već ili plivam ili trčim ujutru. Znaš, koliko spavaš? Prvi trening. Pa to je negdje isto od između 6 i 7 sati. Nikad ispod 6, nikad preko 7. I ja funkcionišam odlično na tom nekom, ajde da kažem, što sam nekako kulisao da ne vidim da niti padne. Da imaš probleme što ne spavaš 8 sati prosto. Imaš zdrav san. Zdrav, da, super se budim. Imam, mislim da sam mi pitao malo prije za kafu. Pa imam sad tu neku fazu, do 12 popim 2 kafe i to je to. Popodne. Super. Bez mleka s mlekom? Bez. Bez šećera sa šećerom? Bez šećera sve. Mislim, volim ukus kafe, iskreno. Jasno. Da li piješ još neki, da kažem, i sad to je, iz centralni nervni sistem je ovako metabolički aktivator, pored kafe, pre treninga, neki pre-workout ili to ne slučaj? Znam, da, kad osjetim da mi je potreban, popijem. Nikad ga ne forsiram, nego vidim, opet kažem, slušam telo. Da. Ako znam da će mi to pomoći, da odradim to što sam naumio, popijem ga. Nije to često, možda se desi jednom nedeljno. Otprilike do 2 puta, ali baš ako sam u fazi. Ali ja to više radim na kažem, sa aspekta spavanja i hrane. Tu ja sve nadomestim, tu energiju koja fali. Kaži mi, da li radiš i koliko radiš trenutno trening snage? Kako izgleda tvoj trening snage? Pa evo, sada sam malo promenio, sada nešto sam uhvatio, radim šestice.
radim sad selektivne grupe, ono, uhvatim grud. Kaže šest, izvini, šest ponavljanja? Da, da, šest ponavljanja radim po vežbi, ajde. Uh-huh. Do otkaza, znači šest RM-ova ili? Pa nije otkaz, mogu još tu jer uglavnom sam radim i onda ne smijem da idem uh-huh. jer... Znači su maksimalno. Da, da ne bi ostao na klupi. da, ja. Koje su vežbe u pitanju, znači šta favorizuješ, koje vežbe najviše voliš da radiš? Pa osnovu ovo, ja nemam tu mnogo, ja ne znam, uhvatim dve vežbe radim ceo trening. Da li je to mrtvo i onda ga sečem, da kažem, sa benchom i on to ide tako. Znači osnovne vežbe, znači to su opet vežbe. Neke više zglobne. Pa, da, znači... ali ubacim jedno nedeljno i kalistenik, to ono već koliko dugo, to radim ga ceo život, od toga ne odustajem. I eto, core naravno, to se podrazumeva, vežbe izdržljivosti, to jest apps. Dobro, znači generalno radiš celo telo na da, celo treningu telo, i varira od toga, znači da li radiš snagu i izdržljivost u snazi, a ovo ubacuješ nešto što je bliže. Osjetim samo moment kad je dosta nečega i onda se samo preusmerim na nešto drugo. Da. Eto, to je već nešto individualno, ja ne mogu sad da kažem, trebaš toliko nedelja radiš to, toliko nedelja treba radiš neki drugi princip trena, ne znam stvarno da ti dam odgovor, ali ja osjetim kad je meni moment da ja promenim nešto. A ovo potpuno mi je jasno, znači čovjek kad toliko dobro poznaje svoje telo, ti zapravo ideš ne na taj deo intuicije, ali prosto osjećaš povratnu informaciju svog tela, pratiš da. I pošto realno dugo godina si u treningu, kako ja to tumačim negde, pričajući sa drugim kolegama koji negde su slični tvojih performansi, prosto ljudi toliko znaju svoje telo i toliko se ono kreću u tom nekom ciklusu da i da bi držali motivaciju, kaže malo radim jedno, poslušam telo, onda nešto totalno drugo, pa te to rastereti i kombinuješ na nivou osjećaja prilično. A osjećaj je dobar, jel toliko dobro poznaješ svoje telo? Ja sve to i radim, baziram svoje telo na osjećaju. Da li je to hrana, da li je to trening ili nešto drugo, ali sve radim na taj neki... Zakon. Dosta se oslanjam na intuiciju, da. Naravno, jasno, nema šta. Kaži mi za kraj, ovako ćemo par kratkih pitalica. Omiljene vežbe u treningu snage, nabroj mi do 5 omiljenih vežbi koje ti najviše forsiraš u treningu snage. Broj 1, sigurno mrtvo dizanje. Vežba u kojoj onako uživam. Jer budi sve u meni. Osjećam, bukvalno, doslovno budi. Tako je. Pa dobro, da, isto, bench press takođe. Dobro. Što se tiče čučnja, voli, nije da sam nešto, radim ga zato što mobilnost kukovane nije, ne postoji bolja stvar za to. Radim ga više iz tih nekih, ajde kažem, fizioloških. Zgibove volim isto tako, to je to, ajde kažem neka osnova i naravno volim isto jako dobro da kombinujem sve to stomak, vežbe za kor. Sjajno. Ajde, da, eto, to je nekako da ukompletiraš sve. Tako je. Pet osnovnih namirnica ili omiljenih kako god da voliš da se izraziš? Prvo mesto jaja. Dobro. Ajde kažem drugo nek budu ovsene, žitarice. Mhm. Uh-huh. Ribu jako volim da jedem. Od povrća volim apsolutno sve. I jedem ga jako dosta. I ajde kažem od voća isto tako. Pretežno opet da uklopimo sve. Tako je, nema mnogo da, filozofije prosto. Pa ne, ali to mi se sviđa kratko i jasno. Na kraju kad rezimiramo vidi se ko da. Hoće, ko je disciplinovan. Ono što je baza za sve, radiš, dobro ukombinuješ i nema greške. I za kraj bih te pitao eventualno neku, da kažem, motivacionu poruku, odnosno nešto ljudima koje baš zanima i koji bi volili jednog dana, makar približno, ako ne i tako, i da imaju performanse i da izgledaju šta je ono što ljude treba da održi u treningu, šta je ono što daje rezultate. Jedno je taj psihološki moment, a jedno je ovaj deo u treningu sam na terenu, što se kaže. Koja je tvoja poruka iz tvojeg iskustva i tvoje prakse? Mora se zacrtati neki cilj. S tim što ja ne bih savjetao da se zacrta cilj da se izgleda dobro od 2022. To leto neko, nego prosto... Iako je legitimno? Pa jako je legitimno, skroz i to u redu. Ali ja mislim da to je kratkog daha. Takvi ciljevi. Ne znam, da ljudi radite tome, budete zdravi. To vam fitness i daje i sve ovo, koliko god je sad to pitanje drugo, da li je ovo zdravo sve ili nije, to može u nekom drugom prilikom, ali nek imaju neki, ajde,
kratkoročni i dugoročni cilj. I onda nek se vode tome. I onda u tom na tom putu se dosta toga nekih pozitivnih stvari dešava i ko zna gde može dovesti. Tako da jasne poruke možda ni nema, nego samo eto da se postave te neke ciljevi, kratkog i dugoročni, kratkoročni i dugoročni, tako da kažem. Jasno, ja ću da se nadovežem na tebe što kaže da ne odustaju ljudi, jer malo pa mi izlazi što na Instagramu, što na LinkedInu, ja sam i tamo prilično pratim. I onda malo pa ona kornjačica pa kaže ne zaboravite i kornjača može da završi trku samo dok se kreće, korak po korak. Znači, eto, vidjel vam primjer. Samo radite, nemojte prestajati jer i mene kad pitaju u posljednje vreme nešto slabo treniram, to svakako i pored tebe se vidi, ali treniram redovno. Ja kažem, ako saberem 7 dana po pola sata treninga i 7 dana po 0 minuta i sekundi treninga, ja sam napravio razliku nebo i zemlje. Tako je negde u suštini, budite pa prosto, istrajni. Da. Tako, ali opet, et, dobar primjer skorinjač. Đurđe, hvala ti puno što si se odazvao pozivu i što si podelio sve ove informacije sa nama. Još jednom, hvala vam svima što ste nas gledali i slušali i u ovoj epizodi MyFitball podcasta. Na samom kraju želim naravno da se zahvalim generalnom sponzoru, to je MagnaFit Fitness Klub iz Beograda, kao i Naučno-tehnološkom parku Beograd, Impact Hub Beograd, Koloseum Sportek Srbija i Savezu za rekreaciju i fitness Srbiju. I posebno da se zahvalim u ovoj epizodi, naši prijatelji su bili Invenies Fitness Centar, Triumph Fitness i CrossFit Klub, kao i Unlimited.rs, kompanija za web hosting i VPS hosting i registraciju domena. Još jednom samo da naglasim, za sve epizode možete se pretplatiti na MyFitWorld Team YouTube kanal i možete nas pratiti kako u video, tako i audio formatu na svim poznatim podcast platformama koje postoje. Hvala vam puno što ste nas slušali i gledali još jednom i veliki pozdrav!